Nije prvi put da učenici srednje stručne škole u našem gradu pokazuju humanost na delu. Brojne su akcije za vas, a sada kada je Srbija u posebnoj nevolji, ponovo ste na delu i svoju humanost pokazujete. Ono što kažemo, pomoć, makoliko bila mala, ipak je jako vredna. Nakupi se, tako da ste, eto, Đorđe, recite nam, odlučili da pomogate i ovog puta ljudima koji su ugroženi tamo u zapadnom delu naše republike. Pa da, znači došli smo na tu ideju, zajedničku ideju, da novac prikupljen za trubače i za dekoraciju sale preusmerimo samo na taj žiro račun koji je to gde je to potrebno, više nego nama. Tim ljudima je znači, taj novac potreban, ta sredstva, više nego nama, mi ćemo se veselimo, oni tamo ljudi su u tugu i... Kada govorite novac za trubače, govorimo o maturi, tako vi ste maturanti, je li tako? Da, znači to je matura i to je to, mi se time odričamo ne jedan deo te mature, da smo pomogli. Kako su reagovali tvoji drugari? Pa, kao što sam rekao, to je bila zajednička ideja, znači svi smo to hteli, jako smo sretni što smo to radili i ispunjeni smo na neki način i mislim da ćemo ovakvu maturu pamtiti ceo život. Kako da ne. Evo prilike da nam i ti, Aleksandra, kažeš nešto. Kako se ti osjećaš sada kao maturant koji je sa svojim drugarima donao jednu sjajnu odluku da se to pomogne na neki način ljudima koji su ugroženi u Srbiji? Pa, prvo bih želela da kažem da svako, uopšte svaki čovjek na ovom svetu treba da učini bar jedno humano delo, jer takav osjećaj ispunjenosti, sreće i osjećaj je svakako nezamenljiv. Osjećaš se ispunjeno znajući da pomažeš nekome kome je to trenutno najpotrebnije, misleći da će i on tebi, naravno svako od tih ljudi bi da je se i Pirot našao u takvoj situaciji i oni bi pomogli. Na koji način će sredstva biti distribuirana do korisnika? Pa od sakupljenog novca mi smo juče išli u kupovinu i kupili smo hranu za bebe, sredstva za higijenu i odeću potrebnu za sve te ljude. Odneli smo ovde u Crvenom krstu u Pirotu i oni su sada odlučili gde je ta naša pomoć najpotrebnija. Inače, ovo nije prvi put da učenici ove škole zaista pokazuju, kao što sam rekao na početku našeg razgovora, svoju humanost. Imali ste nedavno i akciju za Luku, tako da se pomogne, pa tu su opet dobrovoljne akcije davanja krvi, je li tako? Da, da. Šta možemo da kažemo još o tome? Pa... Kao što i sami znate, naša škola nije ovo među prvim humanitarnim akcijama. Imali smo takođe i predstavu za Mateju, dobrotvorne priloge za Luku. Što se tiče humanitarnog davanja krvi, to je neki vid pomoći, jer nekome ta naša krv dosta život znači. Život znači, tako. Nekome čak i život, da. Đorđe, šta bi ti još možda rekao? Pa nadam se da će i ostale generacije nastaviti ovim putem i samim tim i cilj ove akcije jeste da pozovemo ostale maturante širom Srbije da se priključu ovakvim akcijama. Inače, imate podršku svojih nastavnika, profesora, mentora? Da, ta podrška uvijek bila tu i nadam se da će uvijek biti.